Stočarstvo je stub razvoja svake pa i srpske poljoprivrede. Zato je briga o životinjama, uslovima u kojima se gaje i njihovoj zdravstvenoj zaštiti i zakonom regulisana. Postoje i brojne preventivne mere koje bi svaki stočar trebalo da primjeni na svojoj farmi i u staji. Koje su to osnovna pravila i šta bi trebalo uraditi kako bi se zaštitila goveda, svinje ili ovce, pitali smo Vladimira Kostića, doktora veterinarske medicine. Ono što ja stalno pričam ljudima gde ja radim konkretno na našem terenu jeste, znači osnovni preduslov da bi imali zdrav zapad jeste da se odradi kompletna dezinfekcija pred teljenje. Naravno oni koji drže bikove moraju pre nego što dovedu te bikove da urade jednu kompletnu dezinfekciju. Kad kažem kompletna dezinfekcija, ona se podrazumeva od 4 faze. Znači to imamo prvo da se mehanički opere, da se sanitarno opere i onda imamo posle 2 faze dezinfekcije. To kada se uradi svake godine, znači mi nećemo imati nikada problema što se tiče proliva, znači tih da kažemo bakterijskih virusnih infekcija koje se najviše manifestuju prolivima i da kažemo tim nekih plućnim bolestima. To je osnovni preduslov, naravno zdrava hrana, provetravanje štala, obora i ostalo. Pred svako prašenje odraditi svaku tu, znači kompletnu dezinfekciju. Tamo gde smo to uspeli da uradimo, više nikada nismo imali problema sa tim pratećim stvarima. Jer ono što mi najviše volimo kad odemo kod njih da vidimo zdrav zapad, da sednemo, popijemo kafu i da odemo bez ikakvog lečenja, bez znači, tih nekih propratnih veterinarskih stvari. To je ono vrlo bitno što bi trebali znači, oni da urade. Hrana, naravno, znači nikada se ne sme davati buđava hrana ili ostalo. Znači o tome vode oni računa i to bez nas oni i tekako dobro znaju. Naravno kod mlađe populacije, naravno da postoje varijante kao na primjer kod jagnjadi da se zaštite, da se da neka vitaminska potporna terapija da bi što bolje napredovali i ostalo. To su otprilike neki preduslovi za neki da kažemo taj zdrav zapad, ali naravno stvarno apelujem, to je prvenstveno i najjeftinija kompletna dezinfekcija. To kada postignemo, kada uradimo u svakoj štali, znači verujte imat ćemo 90% manje problema. Znači to govorimo iz prakse.